Dobili ste Bakalin Recordings. Ostavite poruku posle zvučnog signala. Gde si, brate Milorad, ovde? Opet je skito negde, a? Slušaj, ja sam dobio neke bitove. Ekstra su, znači snimio bih to danas. Ako si slobodan, javi se, zovi ili šta već. A kad smo već kod toga, mogli bismo zabodemo taj album već jednom, ono, pitaju ljudi već, ono, ne znam šta da kažem više. A i ono, realno vreme je, a? Hajde, brate, čujemo se, buj dobar. Jo, brate, Đokoši, ono, gde si ti celo veče, jebate, nemate, čuj kako je zezanje ovde, jebate. Ajde bre, javi se ili se pojavlja, brate, šta čekaš više? Zajde. Ej, šta radiš? Mislila sam da banem kod tebe, da imam posljednji čas, biologiju i da furnem sa pretposlednjeg. I tako, šta radiš? Alo, budi se, majmune. Te bra, Pjer ovdje, što si nedostupan, brate? Teo sam ti pričam, sinoć me statovala Murija, brate, pretresali me do gaće, ali naravno nisu mi ni strašni. Znaš onu pripremu, brate, za Fish of Fire, završio sam, najavi se pa ti dam, znaš kaka je? Vrh!